Od 4. marta na televiziji Nova S svakog četvrtka od 22:20 emituje se nova muzička emisija po imenu Nova Superlista sa Markom Stolicom, koja će prikazivati, odnosno već prikazuje najsvežija izdanja mladih alternativnih izvođača iz regiona. Voditelj, urednik te emisije, Marko Stolica, naš gost. Pre svega, dobar dan. Hvala, Marko, što si ovde. Zdravo, Majo. Hvala što ste me pozvali. I nadam se da ćemo se što duže družiti. Nadamo se i mi. Marko, neki od nas pamte dodatno ubrzanje koje se emitovalo tada na trećem kanalu. Da li je Nova Superlista neka vrsta povratka te kultne emisije, samo ima drugačiji naziv? Pa, možemo reći da jeste, možemo reći da nije. Ovo je jedna onako prosta televizijska forma i trudimo se da publici prikažemo ono što na medijima ne mogu da vide. Prosto, mediji u ovakvoj situaciji u kakvoj se nalazimo u toj nekoj ogromnoj komercijalizaciji su negde odustali od nekih svojih onako primarnih zadataka, principa. Nećemo pričati sada o neobjektivnom novinarstvu, o pravovremenom informisanju, ali možemo da pričamo o tome da kulture dečijeg programa i takvih sadržaja zaista ima samo u tragovima. I kakve sve posledice to ostavlja na društvo, to mogu da pričaju neki psiholozi i neki sociolozi, ali zaista situacija nije sjajna. Mi se trudimo i zaista je privilegija da jedna ovakva emisija, možemo slobodno reći da ona nije komercijalna, nađe svoje mesto na televiziji. Tu bih se zaista još jedan put beskreno zahvalio našoj direktorki kompanije Aleksandri Subotić, koja je imala razumevanja da stavi ovako nešto, i mi ćemo se truditi da ta neka iščekivanja i ispunimo. Prosto postoji ogroman broj ljudi, publike, bendova, mladih i onih starijih koji se bave i rock'n'rollom i nekim drugim vidovima te umetnosti, nemaju mesta gde da se prikažu. Mi smo jednostavno napravili ovakav koncept top liste. Nama nije bilo bitno da li će neko biti prvi, drugi, treći. Prosto samo da prikazujemo neke novitete. Dakle, nije takmičarskog karaktera. I nazvali smo je prosto super. Ne, naravno, nema nikakve veze da li je neko drugi ili treći. Prosto svaki sveži spot ulazi na listu, onaj najstariji ispada sa iste. I to jeste koncept, naravno, intervjui sa ljudima iz svih krajeva bivše Jugoslavije. I zato se zovemo Super lista po onom nekom nazivu kako se nazivaju neke super grupe sastavljene od članova velikih bendova. Tako smo mi super lista, zato što puštamo bendove iz Hrvatske, iz Bosne, iz Srbije, iz Crne Gore, iz svih zemalja bivše Jugoslavije. Dakle, nešto drugačiji koncept nego dodatno ubrzanje kada smo imali dve liste, jednu domaću i jednu svetsku. Interesuje me koliko će ovo, prema tvojom mišljenju, značiti bendovima koji sve ovo vreme snimaju spotove, rade, ali najčešće ih emituju preko društvenih mreža. Ovo je prosto prilika i za povratak dobrog zvuka na televiziju, a i da vidimo konačno neke spotove. Pa, po samom onom odzivu bendova, s obzirom da mi svaki bend koji stavljamo na listu kontaktiramo, naravno, tražimo da nam pošalju u određenom formatu i spotove i sve. Dakle, zaista su svi oduševljeni. Ovo je naišlo na jedan onako zaista dobar odziv. Prosto, mi ćemo se truditi zaista da stavljamo najkvalitetniju muziku, jer cela ekipa koja radi ovu emisiju zaista ima neki svoj background, rade već decenijama i na televiziji, ali i u muzici. Tako da ćemo, naravno, birati bendove, i to su gledaoci mogli da vide u prve tri emisije. Evo, večeras je i ta četvrta epizoda, da je tako nazovemo, da biramo one koji imaju zaista i to nešto rafinisano što izdvaja i što predstavlja zapravo umetnost, jer nije svaka muzika umetnost. Ovi ljudi se trude, ovi ljudi zaista prave divne stvari, na nama je samo da ih, eto, obelodanimo i da pokušamo da izvučemo, naravno, što više toga, jer mreže, prosto YouTube i sve te društvene mreže, to je jedna tušta i tma stvari u kojoj ne možeš ti da prepoznaš kvalitet. Nismo samo mi ti koji će to vaditi. Naravno, i u svetskim trendovima i dalje postoji BBC radio i BBC-eve emisije, i dalje tamo rade neki kultni likovi koji znaju muziku i koji biraju ono najbolje za svoju
publiku, tako ćemo se i mi potruditi da sa našim znanjem i iskustvom mi rafinišemo neki ukus najbolji koji postoji trenutno na prostoru bivše Jugoslavije. A to je zagarantovano s obzirom na to kada se setimo dodatnog ubrzanja. Osim spotova, bit će u emisiji, već su u emisiji intervjui sa muzičarima. Ja sam videla u prošloj emisiji, imali ste razgovor sa kantautorkom iz Zagreba, Sarom Renar. Šta se očekuje večeras? Ili je to tajna? Pa nije nikakva tajna. Večeras smo se malo više posvetili listi. Mi se trudimo da svaku emisiju napravimo nekako malo drugačije. Imali smo tu u drugoj emisiji taj specijal o Bigzu i goste koji su tamo proveli pola svoje karijere i snimali. Trudimo se da pustimo i neke stare bendove, da u nekim rubrikama poput super rubrike prikažemo i neke bendove kao što je u prošloj emisiji bio Zoster. Tako smo videli i Marija, frontmena ovog benda, pa da malo porazgovaramo i sa njima, da prikažemo i njihovo muzičko delovanje kada dođe nešto novo od njih. Naravno da ćemo to uraditi i sa njima i pustiti njihov spot. Večeras, pored svega, imamo jednu super priču o jednom kantautoru iz Zagreba koji je napravio jedan angažovani projekat za pomoć žrtvama zemljotresa koji se dogodio u Hrvatskoj, a kao gosti super rubrike biće ekipa iz Crne Gore, Husi, koji su izuzetni momci i oni su napravili jedan društveno angažovani projekat, tako da smo večeras baš društveno angažovani. A Husi su napravili svoj novi spot koji se zove Krivolov sa društvom za očuvanje i posmatranje ptica Crne Gore. Onako jedna izuzetno zanimljiva priča. Naravno, bit će i noviteta večeras na našoj listi i suštinski trudit ćemo se zaista da pravimo neke specijale. Već smo smislili sve i svašta, samo da na to bukvalno dođe vreme. Hajde da čujemo ko je deo tima koji učestvuje u stvaranju ove emisije. Jao. Znaš šta, oni uopšte ne vole da se priča o njima. Prosto oni su ta ekipa iza kamere, a ja se ovako pojavljujem ne bi li nešto rekao o mojoj emisiji, ali dobro, stvarno ekipa je izuzetna. Taj uži deo naše emisije, sve mene, to je s moje malenkosti, tu je gospodin radioaparat Pavle Stašić, čovjek koji se godinama bavi muzikom na razne načine. Naš muzički urednik je Nemanja Ćimović, on ne voli da pričamo o njemu, ali on jeste zaista jedan od najboljih bubnjara na prostoru Balkana, čovjek koji je svirao u Jarbolima, čovjek koji je svirao sa desetinama bendova. Tu su naši montažeri Koli i Luka, Kole koji recimo svira bubnjeve ceo svoj život po svim beogradskim bendovima, a Luka koji je inače basista Sky Wickleru. Redakcija Sport kluba može da napravi najbolju muzičku redakciju u Evropi. To sam upravo htela da pitam, da li ti dalje ostaješ... Da li ti dalje ostaješ deo Sport kluba, pa ćeš raditi sad malo i na Novoj i na Sport klubu i tamo da te pitam za utakmicu reprezentacije, kako ti je izgledala sinoć? Pa ja ću ostati svakako. Ja najviše volim na svetu sa mojim drugom Milošem Petrovićem da radim judo i da prenosim judo. On je jedan od možda i najbolji svetski komentator po meni trenutno što se tiče judoa. Ja sam inače verziran na Sport klubu za borilačke sportove i za hokej. Evo, posle ove emisije idem odmah da legnem da spavam, jer noćas se radi Nacionalna hokejaška liga. A ovo nam dođe malo i kao odmor i malo kao neki beg od stvarnosti i lepe stvari. Eto, ja posle godina, znaš, idem po gradu i sa svojim snimateljem Dušanom Vučkovićem, to je još jedan od ekipe, čovjek koji je pevao 20 godina u bendu Porsche Lin, ne zna kada pričaš sa njim da kaže R, ali kada peva radi to kao Slavuj. Da tražimo kadrove, da pričamo o planovima i ovo nam je negde mali beg i od stvarnosti. Evo, sada ide lepo vreme i sada ćemo
tražiti eksterijere, ići ćemo svuda. Jedva čekam sada do lista da odem u Zrenjanin kod Nikole Vrankovića i na njegov brodski tuljko da napravimo jedan veliki intervju. Što se tiče fudbala, ja o fudbalu jako malo znam, naravno da navijam za reprezentaciju. Sinoć nas je Mitar izvukao onako, jeli, i sad šta će biti protiv Portugala, tu ćemo videti jeli koja je prava snaga, ali ja mislim da momcima treba dati šansu, treba da se uigraju, ovo je neki nov početak i ja prosto verujem da oni mogu da pobede i najbolje svetske reprezentacije. Jednom mora da krene, mislim, toliko smo u kanalu sa tim fudbalom da mislim, jednom će morati, pa neka to bude sada. Upravo tako. Marko, hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Evo, na kraju ću samo da ti čestitam i to što imaš novu emisiju i da čestitam rođendan televiziji Nova, koja danas proslavlja 2 godine, a pošto si, jel, novi deo tog tima, novi član, moram i tebi naravno da čestitam i puno sreće i očekujemo dobru muziku. Majo, hvala ti puno. Ja samo što čekam je da prođe ova korona, da ovi bendovi počnu da sviraju, mi da idemo na koncerte i da se vratimo u neku normalnost, jer ovo što zovu neko novu normalnost ili kako već se to priča na televiziji, to ne sme da se spominje. Ne želim novu normalnost, ne želim ništa novo. Želim ono što je bilo, a to je koncerti, muzika, druženje, more, sve. Takođe. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru.